Sa ciljem da se kulturni sadržaj prezentuju pećinačkoj publici i uslovima epidemije koronavirusa, Pećinački kulturni centar i ovog decembra priprema različite programe za ljubitelje umetnosti. Građani kažu da posećuju YouTube kanal i da im to predstavlja dobru ponudu kulturnih sadržaja. Da bi bili informisani, da znamo šta je, čemu se rade, da se poseti to. Izvanredno u ovim trenucima sada, kada se borimo s koronom, da imamo neku razonodu, meni je to fantastično. Sviđa mi se. Tokom decembra svake nedelje sa početkom u 19 časova premijerno emituju kulturno-obrazovni i umetnički sadržaj koji su snimljeni u skladu sa propisanim epidemiološkim merama. Tokom celog meseca otvorena je izložba profesionalnih fotografija Dušana Petkovića u holu Kulturnog centra, a do kraja meseca emitovaće se i pozorišna predstava i koncert klasične muzike. Sajam kulture mladih, istakao bih da je već, pošto sam rekao, treća godina za redom, je jako bitan, baš zbog toga što smo počeli, kaže, prve te godine, imamo dosta pratilaca, evo samo na ovom posljednjem koncertu, a da ne zaboravim da imamo svake nedelje, znači počeli smo sa izložbom od 19 časova, prikazana je izložba Dušanova, zatim smo imali koncert muzike Sremačke i sada imat ćemo još ova dva koncerta koji su takođe u nedelju u 19 časova. Sajam kulture mladih na selu održava se treću godinu za redom u organizaciji Pećinačkog kulturnog centra pod pokroviteljstvom opštine Pećinci, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama i Ministarstva kulture i javnog informisanja Republike Srbije.